kraj godine je, uprkos svim izazovima, uprkos ogromnoj svetskoj krizi, dakle, Međunarodni monetarni fond, ne Aleksandar Vučić, ne Siniša Mali, nego upravo najvažnija, najeminentnija institucija finansijska na svetu je izdala izveštaj da smo potpuno stabilni, da nam je ekonomija potpuno stabilna, da smo snažni, da smo jaki, da rastemo, uprkos, kažem, svim ovim problemima u svetu. I ono što je za građane najvažnije je, dakle, svaki indikator koji se posmatra kada je jedna ekonomija u pitanju nam je u potpuno pozitivno ocenjen.